Verujete li da možemo predosetiti određene stvari, događaje, nesreće, susrete? Da postoji sila koja nam nešto poručuje? Neki bi rekli predosećaj, intuicija. Drugi su skloni mišljenju da bi to mogao biti glas našeg anđela čuvara, ali u tom slučaju treba imati na umu. Ukoliko postoji anđeo, onda postoji i onaj drugi. U ovoj priči osvrnuću se na znakove pored puta, ali ne samo na to, već i na mrak. Svi znamo da noć sa sobom nosi neku posebnu energiju i da su u tami stvari prosto drugačije. Da li se nešto krije u tmini ili da li se u mraku možda bolje vidi, to ostaje pitanje. Nemam precizan odgovor, ali postoje stvari koje je vrlo teško objasniti, a koje se opet dešavaju isključivo noću. Svi znamo i naslušali smo se priča kako su neki ljudi videli nešto neobjašnjivo pretežno, vraćajući se od nekle sami u neko doba noći. Upravo taj šablon dovodi do skepticizma i sumnje u istinitost priča. Kako to da je uvek noć? Zašto šuma ili nenaseljeni predeli? Mora da je popio ili prosto izmišlja zarad neke svoje bitnosti i utiska? Umislio je u najboljem slučaju. Sve su to izgovori i pravdanja. Rekao bih da stvari nisu tako crno-bele. Nekada i to ne tako davno. Ljudi su bili daleko bliži prirodi. Više su se oslanjali na prirodu, koristili njene blagodeti, poštovali je i strepeli od nje. Danas, svetla, tehnologija, frekvencije, telefoni, elektromagnetni talasi i sve su to ometači. Kažu ljudi, nema više mraka kakav je nekada bio. Pa ima ga, samo ne tamo gde mi živimo. Zato uvek volim da kažem, čovek koliko god ne verovao u paranormalno, plaši se mraka. I ne mora to da bude onaj klasičan strah, dovoljno je da bude nelagoda, osjećaj nesigurnosti, jeze i drhtavice od tame u kojoj se nalazimo. Recimo, nestane struje, vi sami u kući, mrkli mrak, i premda znate svaki pedalj svog doma, osjećate nelagodnost. Pa zašto ako već ne verujete? Odakle strah od tmine? Da li zato što ne vidimo ili zato što bismo mogli videti? Sami se zapitajte. Ispričat ću vam stoga priču koja se dogodila Ivaninom pradedi, Ljubivoju ili deda Ljubetu. 60. godine prošlog veka i okolina Obrenovca. Deda Ljube je bio na, čini mi se, stočnoj pijaci i sad krenuo je od kuće ranom zorom da bi stigao, jer imao je 10 km pešačenja. Ceo dan je bio tamo, do samog zatvaranja, a kako je bila zima, dani su okračali, a noć padala ranije. I jeste, Ljubivo je krenuo nazad, pre nego što se sasvim smračilo, ali od mraka nije mogao pobeći. Išao je tamom, kroz šumu, puteljcima, manje ili više utabanim drumovima, sam. Ne zna ni on koje doba bilo, ali kako je govorio, sigurno je prešao oko pola puta do kuće. Korača šumom, kad primeti da nešto ide za njim. Čuje topot, okrene se i ugleda prelepog belog konja na par koraka iza sebe. Konj niti je osedlan, niti uzda ima, a griva crna, dugačka da je možeš laktovima obuhvatiti. Nema ni jahača, već pastuv sasvim sam ide ka njemu, dođe do njega i nastavi svoj put uporedo sa deda Ljubetovim koracima. Čovek se osvrće oko sebe, pogleda, očekuje da bi se neko mogao pojaviti, ali to nije bio slučaj. I dozivao je, pitao ima li koga u blizini, ali osim njegovog odjeka drugog glasa nije bilo. Ide on tako, korak uz korak sa belim pastuvom, pa se misli, ovaj lepotan mora da je nekome pobegao. Vidi se da nije divlji, negovan je, svilene dlake, izgleda pitome naravi. A Ljube umoran, što od pešačenja, što od napornog dana, pa se misli, mogao bi zajahati konja, pa sa njim lagano do kuće. Brže bi stigao, a i manje bi umoran bio. No misli se opet, zver je zver, kako će pastuv reagovati, da li će možda podivljati, mogao bi ga Ljube nečim uznemiriti, pa ukoliko bi ga konj zbacio sa sebe, mogao bi nastradati i tako dalje. Pitao se deda Ljube, ali nije usporavao. Korak po korak bio je bliži svom selu i kući, premda je još podosta imao.
i u nekom trenu prelomi i reši se Ljube da okuša sreću. Stane, pomiluje pastuva, obrati mu se milim glasom i gotovo ga zamoli da ga mirno i lagano do kuće odvede. Popne se na konja, ščepa njegovu dugu grivu obema rukama i kaže kreni. Krene pastuv napred laganim korakom i ni na koji način nije pokazao da je uznemiren ili nešto slično. Ipak, nije prošlo mnogo, stvari su postale neobične i vrlo opasne. Iz čista mira pastuv je ubrzao, te je od lagano koračanja prešao u kas, pa brže i brže sve dok nije počeo juriti poput vetra. Sve se toliko brzo odvijalo, da deda Ljube nije imao izbora, već je prigrlio konja i spustio svoju glavu na njegov vrat, uporno mu ponavljajući da stane, da se smiri i da se zaustavi. No zver ga nije poslušala. Povremeno bi zanjištao i ubrzavao toliko da je Ljube tu šešir sa glave odleteo. I šta je Ljube mogao? Zatvorio je oči i počeo se moliti gospodu da ga spase, da ne padne. Trupkao je, poskakivao, tresao se toliko da se jedva držao, ali koji moment potom osjetio je kao da se stvari smiruju, da trupkanje posustaje i da pastuv usporava. Deda Ljube otvara oči i svata da se konj nije zaustavio, već da lebdi. Svojim životom se kleo da je tako bilo. Možda po metra do metar od zemlje pastuv lebdi, a Ljube zajedno sa njim. Deda Ljube nije pio, nije voleo alkohol, niti je bio čovjek sklon pričama u koje bi malo ko poverovao. Kako je govorio, to je trajalo par trenutaka pre nego što je pastuv krenuo još na gore. Jasno je video da se udaljava od zemlje, te je uradio ono što mu je prvo palo na pamet. Pustio se i bacio sa konja. Pao je u prašinu i kotrljao se ko zna koliko i dobro se ugruvao, iščašio rame, izgrebao leđa i stomak, ali srećom glavu nije udario. Dok se pridigao i pogledao oko sebe, pastuva nije bilo ni u tragovima. Nestao je kako se i pojavio, a Ljube ga više nije video. I trebalo je par trenutaka da Ljube dođe sebi, a kada je došao shvatio je da se nalazi gotovo blizu kuće. Mogao je vidjeti svetla svog doma u daljini, a on se nalazio na samom izlazu iz šume. Lebdeo je, lebdeo na pastuvu koji krila nije imao. To je deda Ljubetova priča. I naravno da je bilo oni koji mu nisu verovali, pa čak i među njegovim ukućanima, ali to je valjda uvek tako. I sutradan krene Ljube tim putem, u toku dana naravno, i na po puta, u šumi, na drumu u prašini pronađe svoj šešir, onaj koji mu je sa glave pao. Recimo da je šešir bio na 2 do 2,5 km od njegove kuće, a Ljube je tvrdio da je na konju bio svega minut do 2, ne više. Kako je uspeo preći toliki put za tako kratko vreme? Nikada Ljube nije shvatio šta je tačno video i doživeo, ali na konja do kraja svog života seo nije. I sada, u ovoj priči koja se u porodici vodi kao istinita, imamo ono što spomenuh na početku. Noć, nenaseljene predele i čoveka koji se od nekuda vraća sam. Jasno je da sam događaj zvuči neverovatno, ali to što nešto zvuči neverovatno ne znači da se nije dogodilo. I u našem folkloru i poverovanju nije retko da se neke sile koje god obraćaju ljudima kroz životinje. Možda zato što životinje više osjećaju nego mi, a opasnost, to svakako da. Prošle godine na mail nam je stigla priča koja govori upravo o tome, o sasvim neobičnom iskustvu. Priču je poslao Anel Hotić iz Bosne i Hercegovine, a ona govori o iskustvu i svedočanstvu njegovog komšije. Zimsko doba, decembar mjesec bez snega. Čovjek je bio kod prijatelja u selu gdje se skupilo više njih da igraju karte, a šta bi drugo i radili u dugim zimskim noćima. I sedeli su tako do kasno, poprilično. I negdje oko 2 sata po ponoći svi do jednog izađoše iz kuće, pozdraviše se i svaki na svoju stranu. Kako u njegovom smjeru niko nije išao, sam se uputio svojoj kući. Krenuo je kroz jednu livadu pa kroz šumu i šumski put, a to sve u nameri da skrati put, da što pre stigne. Inače bi išao obilaznim putem oko šume i dolme. Nakon što je prošao šumu,
nastavio je dolmom, a mrak kao u pećini da se nalazio. Gluvo doba. Sa sobom je nosio džepnu bateriju, koja nije bila baš dobra, već je mogla osvetlati svega koji metar ispred njega. Žurno je koračao da što pre stigne, ali u jednom času je čuo nešto oko sebe. Pored puta nešto kao da se miče. Potom vidi belo, izlazi iz visoke trave i mekeće. Uperi bateriju da bolje vidi i ugleda kozu. To mu i nije bilo čudno, jer su njegove komšije imale grla, pa mu se učinilo da bi ta koza mogla biti iz njihovog stada. Ostala vani pa zalutala, imao je neko objašnjenje za to. Uglavnom, krenuo je ka kozi ne bi li uhvatio i vratio komšijama, jer to mu je usput, samo bi je zatvorio u njihovo dvorište. Međutim, kako joj je prilazio, tako se koza udaljavala, ali nekako na vrlo čudan način. Ona stoji, ne pomera se, a on napravi par koraka ka njoj, ali nekako nikako da dođe do nje. Uspeo je naposletku da priđe na možda 3 metra, kada je životinja po prvi put podigla glavu i pogledala ga. A prizor? Bio je to prizor koji nikada neće zaboraviti. Oči su joj bile crvene, užasno zlokobno crvene, izrazito sjajne. Gledala ga je par trenutaka, nakrivila glavu, a onda je usledio užasavajući krik usled kojeg se on odmakao par koraka nazad i pao u prašinu na leđa. Brzo se pridigao, ali na mestu gdje je koza stajala više je nije bilo. Ipak to ne znači da je nestala, već se ne zna ni sam kako pojavila na obližnjem brdu nedaleko od njega i dalje gledala u njegovom pravcu jarko crvenim očima. Čuo se još jedan krik, a tada je po njegovim rečima koza uzeletela i nestala u nebu. Zapravo, više je video sjaj njenih crvenih očiju da nestaje među oblacima. Tren kasnije niti je više mogao vidjeti, ali valja reći da se nije ni zadržao tu, već je pustio korak koliko brzo je mogao samo da bi što pre kući stigao. Mahnito je lupao na vrata svog doma. Ista je otvorila njegova majka, a potom je bez reči, bled kao krpa, ušao u kuću i zalupio vrata. Tu noć joj ništa nije rekao, već je samo odmahivao rukom. No sutra ujutru događaj ispričao i majci i ženi. Kada je završio, majka ga je u čudu pogledala i upitala: pa zar nisi znao da je na tom mestu, na toj dolmi u Drugom svjetskom ratu izvršen pokolj? Nisi jedini video sine, tu se često pojavljuju utvare, a naročito iza pola noći. Dakle, ponovo noć, ponovo tama, ponovo neko doba i neobična prikaza koja se manifestuje likom životinje, i to na mestu gdje je mnogo života nasilno prekinuto. I znao sam, pa i zaboravio nekoliko priča koje se odnose na slično. Na ljude koji bi sreli životinje, ove bi im se imenom obratile i to neljudskim, zapravo demonskim glasom. Kao što rekoh, postoji nešto u mraku, postoje stvari koje ne možemo tako lako vidjeti, pa možda i kada ih vidimo, svako od nas to doživi na neki svoj način. Tako je i sa znakovima pored puta ili sa upozorenjima. Zato želim da vam ispričam nešto što se dogodilo meni vrlo bliskoj osobi i čoveku od poverenja, mom prijatelju Milanu, i to pre nekih 7 do 8 godina. Milan je tada živeo sam, došao je sa posla, ručao i legao da odrema na trosedu dnevne sobe. Zaspao je i sanjao 3 žene. Bile su to vile, nisu mu rekle, ali prosto je znao da su one. U snu je video kuću u kojoj se trenutno nalazio i sanja on da se budi iz sna, zapravo budi ga žensko kikotanje. Pridiže se, seda na trosed i u kuhinji u potpunom mraku, na 3 metra od sebe vidi 3 žene srednjih godina, sve 3 sasvim u crnom, duge crne kose, a lepe kao boginje. Gledaju njega, upiru prstom i smeju se. Govore jedna drugoj: on je, to je on. Milan osjeća zebnju i uznemirenost te ih pita: ko su one, da li je sve u redu? Žena u sredini mu odgovara: sve je u redu, nastavi da spavaš. Potom ih pita da li je sve kako treba sa njegovom porodicom, da li su oni dobro. Ista žena mu odgovara:
Oni su dobro, a i ti ćeš biti dobro. Samo čuvaj vrat. Potom se još jednom nasmejaše, a u narednom trenu Milan se zaista budi, na isti način kao i u snu. Gleda ka kuhinji gde je potpuni mrak, ali naravno nema nikoga. Tada je i shvatio da je sanjao tri žene. I sećam se vrlo dobro kada mi je ispričao o ovom snu. Prvi naredni put kada smo se videli, govorio je onako pun utisaka, objašnjavajući kako je u samom snu osetio neku milost, ali i strah. Čudan osjećaj jer nikada pre ništa slično nije sanjao. Znao je da su te žene bile vile, premda su sve tri u crnom. Znao je, jer to mu je bila prva misao. I dobro, svako od nas bi rekao san ko san, ne mora da ima bilo kakvo značenje. Pa možda, samo u njegovom slučaju to očigledno nije tako. Taj san je usnio negde početkom jeseni, možda oktobar mjesec. Negde oko nove godine sedimo mi i žali se Milan da mu se koji dan ranije na vratu pojavila kvržica. Iznervirao se na poslu kao nikada pre i ujutru kada se probudio, kvrga na vratu kao čvor. Ne boli ga, ne pravi mu problem, ali ga nervira. I sad, znajući ga dobro, znam i da nije hipohondar. Zbog takve stvari on ne bi otišao lekaru, već bi prvo sačekao IHH vremena, nadajući se da će to proći samo od sebe. Uvek je bio takav, nemaran za sebe. Samo stvar je u tome što mu je u snu žena u crnom rekla da čuva vrat i stalno mu je to bilo na pameti. Sačekao je samo da prođu praznici i otišao kod lekara, eto, da se uveri da je u pitanju neka glupost. Ipak, pregled prvi, pregled drugi, snimanje i dijagnoza. Rak štitne žlezde i to poprilično uznapredovan. Ostalo slutite i sami. Operacija, terapija jodom i Bogu hvala sve je prošlo kako treba. Živ je i zdrav, ima dete i često spominje taj san. Sam priznaje da verovatno ne bi otišao kod lekara tako brzo, da nije sanjao te tri žene koji mjesec pre nego što se kvrga uopšte pojavila. A to je značajno, jer su metastaze već krenule. Da je čekao, da je oklevao, ko zna kako bi se sve završilo. I ceo njegov slučaj je specifičan. Doktori nisu mogli da veruju da sa tolikim karcinomom u vratu on nema nikakav problem, da su mu hormoni i krv sasvim u redu, pa njemu su čak i tumor markeri mirovali. Histopatološki nalaz, maligno. Imao je sreće, mnogo sreće. I jasno i njemu da sve to može biti slučajnost. Da san, ama baš nikakve veze sa njegovom bolešću nema, ali veruje i želi da veruje da su mu one pomogle. Veruje da su to bili njegovi znakovi pored puta koje je srećom uspeo da prepozna i prihvatio da vidi. Eto, to je Milanov slučaj za koji lično znam da je sve tako bilo, jer mi je pričao od dana do dana onako kako se događalo. Zato sam vas i pitao na početku. Da li verujete da možemo predosetiti određene stvari? Da postoji sila koja nam nešto poručuje? Milan je to predosetio i vrlo je moguće da mu je to spasilo život. I znam da je ovaj video čudan, kao i priče koje ste čuli, ali s vremena na vreme osjećam potrebu da pišem o takvim stvarima. O mraku, jer ga se plašimo, ali i o znakovima pored puta kojih se također plašimo. A ne bismo trebali ni jednog ni drugog. I imam nekoliko svedočanstava o ženama pretežno koje su, pa recimo, vidovite. A verovali vi ili ne, pomogle su ljudima koje znam. Jedna od tih žena preživela je kliničku smrt. Biće jednom video i o njima, o lažnim prorocima, ali i o onima koji to nisu. Do tada uživajte u našim pričama. Čuvajte se mraka. I obratite pažnju na znakove pored puta.